U julu mesecu je bila situacija povoljna, druga polovina juna još povoljnija, da bi se početkom avgusta pogoršala ili prelazi u nesigurnu sa tendencom prelaska u nepovoljnu. Te ocene su možda manje jasne, ali sam broj testiranih i broj pozitivnih u prve dve nedelje avgusta dvostruko više skoro nego u celom julu mesecu pokazuje, i ono što je značajno da se povećava i broj ovih prvih pregleda u COVID ambulantama, procenat pozitivnosti svih koji se testiraju, počinje da se hospitalizuje veći broj pacijenata, tako da polako ovaj talas jeste, nije u trenutku, da kažem, u jednom danu veliki broj obolelih, ali imamo i registrujemo porast broja obolelih.